Još jedan slučaj koji se odigrao u mom selu. Bilo je to u leto, polovinom avgusta 2010. godine. Imali smo dragstor u selu koji je radio do duboko u noć. Zoran, čovek od 50 godina, vedrog duha i uvek nasmejan, krenuo je do dragstora kako bi kupio neke osnovne namirnice. Uveliko je bila noć kada je stigao do dragstora. Pred dragstorom bile su klupe i sto. I što je još važnije, pred dragstorom je bilo ljudi. Iako je već bilo oko 22:30 u letnjem periodu, to baš i ne deluje kao kasno doba noći. I tako da su ljudi sedeli i razgovarali, uglavnom o svakodnevnici. Tipičan kafanski žagor ljudi pred dragstorom. Možda je sutradan bio neradan dan, ko će ga znati. Zoran je pokupovao sve što je imao na spisku za nabavku i krenuo kući. Neko iz mase ljudi pozvao ga je da popije pivo. Zoran je pogledao u sat na telefonu i pomislio: tek pola 11, pa i mogao bi da popijem jedno pivo. Tako i bi. Uzeo je pivo i seo među ljude kako bi razmenio reč dve. Zadržao se negde oko sat vremena, toliko je i cedio to jedno pivo. Napominjem da je bilo jedno pivo. Onda je ustao, doneo par piva za ljude s kojima je sedeo, što ono vele da vrati turu, i krenuo kući. Komšija je pokušao da ga zadrži kako bi popio još jedno pivo, a što on inače i ne odbija, pa da zajedno krenu kući. Međutim, ovoga puta Zoran je demonstrativno odbio. Ne mogu, čekaju me kući da im odnesem ovo. I onako sam se zadržao duže nego što sam planirao, reče on, pokazujući kesu s namirnicama. I tako je Zoran krenuo kući, otprilike u 23:30. Usput trebalo je proći pored groblja koje se nalazilo na raskršću, a od dragstora je udaljeno ne više od 100 metara. Imali smo uličnu rasvetu koja baš tokom tih dana nije funkcionisala. Problem s tajmerom koji reguliše uključivanje i isključivanje. Ulična rasveta se uključivala tokom dana, a noću bila isključena. Zoran nije od onih ljudi koji bi se bojali mraka i svega onoga što se u mraku nalazi. I tako da je išao kući bez ikakve nelagode zbog toga što treba proći pored groblja, a ulično svetlo ne radi. Zoran je već bio na 5-6 metara od groblja i još uvek je mogao čuti glasove ljudi koji su sedeli pred dragstorom kada je ugledao 3 prasencata na putu. Odmah je pomislio da su to prasići rodoljuba Roje, čija je kuća bila na drugoj strani raskršća, otprilike dijagonalno preko puta groblja. Zoran je bio ubeđen u to da su prasići nekako provalili obor i tako izašli na ulicu. Pokušao je da ih potera ka Rojinoj kući, koja mu je bila odmah tu sa desne strane puta. Međutim, prasići kretoše pravo i uzbrdo ka groblju. "Deš!" uzviknu Zoran, pustivši korak ka prasićima. Prasići ubrzaše. Zoran za njima, jer beše mu žao da se izgube u noći, a beše mu žao i Roje da ostane bez prasića. Išao je Zoran za njima, ali ih više nije mogao vidjeti, iako je bila mesečina. Uspio je da čuje samo šumove kretanja, a onda, kao da je nestalo mesečine, nastao je potpun mrak. Zoran više ništa nije mogao vidjeti, ali jeste čuo prasiće koji kao da su bili tu negde, blizu njega. Požurio je u pravcu iz koga su dopirali zvuci prasića, ali dok je išao ka njima,
Imao je utisak kao da prolazi kroz ogromne paukove mreže. Nikako da se probije. On ih je cepao i kidao dok je grabio naprijed, ali uvek bi se pojavljivale nove. Onda je zastao i kao vedar lik, kakav i jeste, nasmejao se sebi samome i prekrstivši se reče: "O Bože, šta je ovo sa mnom? Kakva je ovo paučina?" U tom momentu kao da se trgao iz sna. Ponovo je bilo mesečine, a on se nalazio u nekom kukuruznom polju. Upalio je lampu na telefonu i obasjao prostor oko sebe. Video je da se nalazi na korak od uvale, vrlo oštrog nagiba, dubine od preko 2 metra. A u uvali divlji bagrem, trnje, ostruga, oštri patrlci odsečenih stabala divljeg bagrema i svega ostalog što se obično i nalazi u strnjiku. A od prasića, naravno, ni traga, ni glasa. Odmah je shvatio gde se tačno nalazi. Ta njiva nalazila se samo 2 metra od asfaltnog puta. To jest za širinu uvale. Odmah levo od njega bio je ulaz u njivu. Zoran je izašao na put i pogledao na sat. Bilo je oko 2:30, a on se nalazio samo 30 metara od mesta gde je prvi put ugledao prasiće. Ta njiva nalazila se na strani preko puta, ali iza groblja. Zoran se vratio na raskršće, prošavši pored groblja i krenuo kući. Idući putem stigao je do kuće svoga kuma i tu je zastao da malo dođe do daha. Svetlost sijalice sa kumove kuće iznad ulaznih vrata dopirala je do ulice. Zoran je iskoristio priliku da se pogleda. Kesa pocepana, bez namirnica, pantalone poderane kao i košulja, na kojoj su mu bili podvijeni rukavi, pa tako da je zaradio i blage posekotine od listova kukuruza, kako po rukama, tako i po licu. I proveo 3 sata, gde je tehnički prešao samo 50-ak metara. I eto, sad kad dođem kući, niko mi neće verovati. Odmah će mi reći da sam bio pijan i umislio sve. Pomislio je Zoran, laganim koracima krećući ka svojoj kući. Ovo je Zoran ispričao svom kumu, a mom komšiji, a ovaj meni. Jednom prilikom smo nas trojica igrali domine i tada sam zamolio Zorana da mi on ispriča ovaj svoj doživljaj. I ispričao mi je, a ja vam ga takvog prenosim. Ako želite da potpomognete rad kanala Balkan Paranormal, to ćete najbolje uraditi tako što ćete zapratiti kanal i ostaviti komentar. Zahvalio bih svakom koji je odslušao priču do kraja. Pozdrav do sljedeće priče.